Mislim da smo mnogo onako uozbiljili na početku. Pa ja predlažem... ti si ozbiljna, stabilna žena. Stabilne, ajmo na vedrije bar teme i bar za početak da pređemo na one žive muškarce, one prave. Imam savršen primer jednog ovako, baš onako živahnog jednog mladića. Aj, da čujemo. Protekle nedelje naslovnicu jednog domaćeg nedeljnika krasio je obnaženi torzo našeg najboljeg tenisera Novaka Đokovića. To je to, mi se ja to ne smem ni da gledam. Maju, ti u onu tribinu tamo, da, može tako. Jel ti ovo dovoljno živo, Irina? Dovoljno mi je živo. Dobro. Samo, ne znam sad da li se Novak uklapa u onu termin metroseksualci, s obzirom na to da nije izdepiliran. A nije izdepilirano ni počišan. Da li je to bitno u ovom trenutku? Kako nije? Kad je Novak u pitanju, svi momenti su bitni. On je počišan. U svakom slučaju, gol obnaženi torzo je samo bio na ovoj fotografiji i njegove grudi više nisu nage. Nisu. Prvo smo morali da ga obučemo, a potom prošle nedelje patrijarh Irinej odlikovao je najvišim odličijem Srpske pravoslavne crkve, ordenom Svetog Save, prvog stepena, upravo Novaka Đokovića. Taj orden se dodeljuje za dobročinstvo i posvećenost sopstvenom narodu. Tako da, naš Nole, osim raznih trofeja koje ima u svojim vitrinama, koje ne može baš svako da ima, ima i nešto što takođe ne pripada baš svakome, retki imaju. Pogotovo tim godinama. Da, pogotovo tim godinama, da. Tako je. Dobro, on već za polovinu naše nacije predstavlja i kola. Ćete se složiti. Posebna tema. Molim, kamera se približi. Ako neko želi da istetovira taj pomenuti orden na svoje grudi, to on izgleda ovako. Ovo je originalni orden Svetog Save prvog reda i može se kupiti na sajmu antikviteta za 100 evra. O, eto, toliko Srbi kad dobiju i posle toga kad bankrotiraju, onda prodaju ordenje. Koliko li ih ima? Strašno. Da. Malo ko se to ne, bar ne se to sa bankrotom sigurno neće desiti. Ali se Nataši ovi slaže uz tuniku. Da, ja sam, kao što znate, dobro, možda vjerojatno ne znate, vodolija, znači u prolazu samo ovom planetom i mnogo volim svemir, mnogo volim NASA-u. I onda me je stvarno potresla vest kada sam videla da je na Floridi neki dan NASA rešila posle x godina da pravi popis šta sve ima i šta sve nema. I onda su ustanovili da im fali stvari jedno pola milijardi dolara. Nestalo. Da li ukradeno, da li zatureno. Ja sad ne znam, ja sam prvo pomislila da moraju da urade onaj etnički spisak Amerikanaca srpskog porekla za svaki slučaj. I tu su nestali, ne znam, rekorder od 100.000 dolara, neki detektor od 7.000 dolara, neki telefon od 3.000. Potpuni haos. E sada ja koja planiram inače da 2084. godine, kada NASA planira prvu, ovojte se smete, sad se čujete, pravi prvu naseobinu na Marsu i to ide one way, nemaju para za nazad, ja tada u mojim najboljoj 104. godini hoću da se prijavim i da odem na Mars i da tamo započnem svoj treći život, pošto do 130. treba živim. Samo imam problem, možda me zature, me izgube negde usput, ja mislim, više nemam poverenja u NASA. Meni je jasno sad, znači kad ja izgubim nešto kući, pošto meni porodica ceo život govori, a ti kad izgubiš ni NASA ne bi našla, pa ne bi. E, pa ne bi. Pa ne bi, jasno da ne bi. Dobro, ovo je slučaj za Skali i za Moldera, je li tako? E, pa dobro, dragi devojke, svakom od nas je po nešto privuklo pažnju što smo pročitali. Sad složit ćete se, mislim i publika, hteli, ne hteli, uvek nam dođe pod ruku onako žuta štampa. I protekle nedelje prelistavam ja tako nešto i pojavi se ova fotografija koja meni privuče veliku pažnju. Molim, fotografiju. E, vidite. Ja znam ovog malog, da, da. Ali dama mi nije baš poznata. Da li pretpostavljate ko je ova? Ne, ne. Ima lepu kožu, to se vidi. Ima lepu kosu. Čestitam, jasno. Gde se pojavila fotografija? U tablidu Skandal. Pa gde drug, gde čas? Pa delujem. Evo, muvanje sa Ivanom Ivanovićem. Znači, vidi se da Ivan Ivanović, a tu piše, pošto su sitna slova, ja ću vam reći, da je ona neidentifikovana, neleteća crnka. Šta god to značilo. Kako inventivno. Da, da. NNC, jel tako? Kao nešto u nasi, na primjer, tako mi zvuči. Katastrofa. Šta je cilj uopšte ovako nekih naslova u novinama? Da malo uozbiljimo priču. Pa to samo Einstein možda kaže da su dve stvari beskonačne na ovom svetu. Ljudska glupost i svemir, a za svemir nije siguran. E dobro, ja sam jako dobro sa, onako imam tajne veze sa tabloidima
i moram reći da sam otkrila koja dama je u pitanju. Aj, kaži, život. Reci, Rinč. Pođe da vidite odmah, molim vas. Wow! Kao zmija žabu, znaš ga. Nemoj, molim te ga. Ali na paparaco fotkama se uvijek vidi samo ono što treba. Da. Ovo je upravo trebalo da si... Čekajte, da li moguće da te neko nije prepoznao tih paparaco fotografa? Pa ne znam, možda je jako mlad ovaj taj paparaco, možda nisu poslali koga treba, ali eto, to je ta tužna sudbina. Udaš se, rodiš dvoje dece, odeš na porodiljsko, radiš 20 godina pre toga na televiziji, nema veze, nestaneš neko vreme, živiš miran život, dosadan si, i onda se tako pojaviš i postaneš anoniman, neleteći objekat u funkciji Ivana Ivanovića, kome popularnost nije potrebna. Treba rasturiti brak. Da, a očigledno da ovo prodaje novine, ovako je nastori. Znaš što je meni zanimljivo? Koliko je žena, devojaka, naročito nepoznatih, te večeri nosilo mikroporte zakačene za kajde? Tako da ono, zaista ne možeš da pronađeš među svim tim mikroportima i ozvučenim ženama ko je ta nepoznata žena koja vodi program. Ali sam svejedno zahvalna na devojka. To je uvijek dobro. To je jako prijelo. Samo nastavite tako. Da, meni je zaista posebno interesantno neidentifikovana, neleteća crnka. Baš me zanima gde se to identifikuju, u kom ministarstvu te neleteće crnke. Da, bolje da dalje. Tu ne treba tražiti dubine. Ono što je najbitnije iz svega ovoga, sigurno je da Ivan Ivanović obožava žene, da voli da ih gleda, a i nas voli da gleda, zato je večeras ovde Ivan Ivanović. Da gledaš žene, to znači ćeš nas gledati? Vaše gledati redovno, mislim da ste vas pet najdivnijih žena koje je Srbija ikada videla na televiziji. Hvala, Ivana je na fotografiji izgledala ovako. Malo si je davio, šta si joj pričao, baš me zanima. Ja sam joj rekao da je najljepše te lice koje je Srbija ikada videla. A ja sam rekla da on to uvek kaže svima. Što možda negde jeste istina, ali u njenom slučaju sam stvarno mislio. A čekaj, uvek upali ta fora ili... Uvek upali ta fora, hoćeš ti kažem? Ajde. To se najljepše te lice koje je Srbija ikada videla. Nikad ne bi uradila ovako kao Ivana, ja bi ti se baš onako... Zato ću govoriti samo tebi, to sa njom sam završila. Ti si pase, plus kvam perfekt, Ivana. Ne, pogotovo kad sam čuo da je udata i da ima dvoje djece, nema šanse, ja uopšte nisam u tom fazonu. Dobre, dobro. Ja sam raspuštenica. To si tako u Srbiji. Opa, a, ozbiljno. Okej. To je dobra informacija. Hvala što si bio večera. Šta više, gotovo. Gotovo, dosta si bio. Ne bih te više... Samo ovo, mogu čast. Nikad se sveće sutra. Vi ste sjajni, bilo vam dobro stoje. Hvala što si bio onako kao prava podrška. Mogu ja samo da pozovem sve ljude da gledaju ovaj šov zaista. Ako ste mislili da vaša žena mnogo blebeće, gledajte ovaj šov.